Că ne bine prinsă că dizlătit amă. Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu radimo najveću glupost ikada smišljenu u čovečanstvu, brate, ikada u životu i tako dalje. U današnjem klipu ćemo da ubacimo dimnu bombu kola. Kolima. Da vidimo šta će tu da se desi, kao prvo nemam pojma ni čemu će da služi taj eksperiment, razumeš? To će da služi ako slučajno aktivirate dimnu bombu kola. To ti za to eksperiment, razumeš? Ne vjerujem da neko razume, ja ne razumem, ali nema veze. Što to radimo, ne znam, ali zanimljivo, brate, što? Već smo tako jednom nešto radili na Trueflowers kanalu, ali to je, ono, bukvalno ništa nismo prokomentarisali, imam potrebu da ispričam to, razumeš? Bili smo se zajebali, razumeš, to bili smo samo ovo. Ali ovo tanko mnogo je progorelo, brate, sedište izgorelo sve. Evo možda vidite to. Što je izgorelo, pogledaj. Znači, prebalo ga, za to sad je dupla šerpa. Ljudi, nemojte ovo da radite nikako kod kuće. Mi smo, znači, totalno obezbeđeni. Stavili smo ovdje kola gde po 3-4 metra strane nema ništa. Imamo mnogo vode spremljene. Imamo aparate za gašenje požara, znači, i plus kola nam ne trebaju. Znači, ova kola spremna za otpad. I za delovi neki, ali za Rangeru, za otpad, razumiješ, to nema ništa toga. A ljudi, svakako nećemo da dozvolimo ništa da se desi sa ovom akcijom. Odmah ćemo sprečiti to jer imamo mnogo toga čime možemo da ugasimo. Šta god da se zapali, razumiješ. Tako da nemojte pokušavati vi kod kuće, brate, i krećemo u akciju, brate. Pre nego što počnemo, ljudi, klip, da vas podsjetim, kupite naše majice, mnogo dobre majice, brate, vrh, ovaj, ovo logo ne može skine nikad, brate, mnogo dobro utisnuto, nekako nije štampa, nije ne znam šta je, ali kao da se utopio, brate, sa ovom tkaninom, razumiješ, tako da mislim da je mnogo dobro. Svako kupi majicu ili upaljač, bit će objavljen kod mene na Instagram, brate, znači ili na story ili na objavu, najvjerojatnije na story, ne znam će vi im uglavnom, ali već smo 2-3 slike sa nekih 7-8 ljudi koji su zadovoljni kupaca objavili, razumiješ, evo upaljač, znači pozadi logo, mnogo dobro upaljač, znači samo pravi rokađe koristio upaljač koji ne ispaljuje, brate, uvijek pali, kao mina, razumiješ, i mnogo dobro gori, pališ, brate, šta hoćeš, veliki plamen ima dosta. Tako da imate link u opisu videa gdje možete ga kupite, naš TF shop online, kupite to, razumiješ, i to je to, uskoro pravimo neke akcije, nešto, vidjet ćete uglavnom neke iznenađenje i tako to, ništa, krećemo u akciju, brate, da palimo ovo. E, da vidimo sad, šta ćemo prvo, u stvari nema šta da palimo ovo, ti je dimna bomba, brate, to jest nije dimna bomba, nego military smoke, tako se zove, ali dobro, mi to od kad znamo za ovo, mi to zovemo dimna bomba i to će uvijek dimna bomba, kao što su rimske sveće vatrometi, razumeš? Ali je bilo što ćeš to tako, nismo znali. Sve petarde koje nisu piratke su topovski udar. Imaš topovski, imaš topovski, imaš to kraj, brate, nema to, to je topovski, brate. Sad ne znam da li da spomenu, da li da ja, neću, brate, ću da zatvorim prozor, svi. Da bi se nakupio dim unutra. Kad se nakupi dim, onda će, brate, kad otvoriš vata, to vaa, razumeš, dim izađe kao nezdrav, brate. Razumeš? Znači dve šerpe, dobro, ovaj cepe malo, ali nema veze, bitno da ne, da toplotu reducira, jebo se umatri, ima da i cepi, sediš nešto go. Znači, stavljamo to tu, evo je divna bombaček, znači, rade vrata, rade, i krećemo. Znači, aktiviramo ljubre, da li se uvrza, čiji GP zatvoren, jeste, krećemo. Rokam! E, ljudi, sad ćemo da će desi, brate. Evo ga dimi, brate, gledaj, sad kad napuni kola, znači, zašto će bude haos, brate. Gle koji dim pravi, brate, gle, ne. Ja bih ga ništa više ne vidio u kola, evo, eee, zatamnjuje se. Brate, gle, i pozadnji dim, brate, dim. 2 kubika je, majke mi moje. Gle, koliko dim, brate, šaos, hovu, to je šovi haos. Evo ga, spušta se dim ovdje, zatvara nam vidik. Da vidimo dok li će to, šta će se desi kad mi vrata otvorimo. Gledaj kako će to predstav da bude, a, šta mišli ti, brate? Evo sve je popunjeno, gle. E, sad možda vidiš gdje ti diktuju kola. Evo ovdje ne diktuju, tu izlazi dim, gle. Tu izlazi dim, brate, gle. Sad ćemo još negdje. Na šuferku, šuferka ne smije da ne diktuje, mora diktuje. To je to. Ujebote, gle, gepek šta je. Gle koliko na gepek izlazi dim, brate. Ovdje nema nigdje, malte ne vidim da ima. Ništa, ja mislim da je gotovo. Sad ćemo da otvorimo. Da otvorimo vrata. Da vidimo kako će to da izgleda. Wow! Lid, brate, gledajte. Begamo. Show, brate, gledaj. Wow. Wow, brate, wow. Kapiraš. Show, brate, gledaj. Čekaj, uvacimo. A, pojebem li ga? Viš koliko dim, brate. To je taj eksperiment koji ne služi ničemu, ali eksperiment, brate, provali smo. I vidjeli smo kako to izgleda.
A videli ste ju, čekaj vidim što se desilo. Opa! Dim, brate, za dva grada. Gle sad, kad nabijem pritisak, kad izleti tamo. Otpade, brate, samo otpalo. To je to, ništa, ništa nije bilo. Tablica odpala, sad tablica nije imala. Te da napravimo ovo što pred dalje bijem, brate. Da napravimo neku, neki, kako se kaže, promaju. Ljudi, ajde vidimo šta se desilo sa ovim, da li je pregorelo nešto. Dosta je vruće, ali nije pregorelo ništa. Evo šta je ostalo, vidite unutra. Šerpa, znači ne normalno daje da proguri. Ovo znači samo od prošli put je ostalo i to je to. Evo, ova divna bomba. I to je to od prilike, brate. Mislim da je bio zanimljiv eksperiment, brate. Tako da, to je to dosta. Zatim kupite majice, brate, upaljač. Imate link u opisu videa za naš online shop. I vidimo se u narednom videu. I ćao!